Akcija Dodele pomagala se nastavlja, bez obzira na čitavu situaciju koja nas je zadesila. Vi niste prekidali kontinuitet u tom? Pa nismo prekidali, malo je otežano skupljanje čepova, ali građani i dalje se odazivaju. I evo, ovom prilikom skupili smo 440 kg ili u čepovima 198.000 čepova. Nažalost, eto, naši sugrađani, koja nam je baš i komšinica pored udruženja, je potrebno pomagala. Ona žena radi svog zdravstvenog stanja otežano se hoda i uručit ćemo ovaj rolator, hodalicu njoj. Tako da nadamo se da će je koristiti, da će olakšati svakodnevne njene aktivnosti i da će moći da funkcioniše normalno. Ono što je interesantno, javili su se mnogi da pomognu vama, ali ste vi pomagali drugima tokom čitavih dana pandemije. Pa tako je, nama kad god se ukaže prilika da nam se jave neki donatori, sponzori ili mi sami organizujemo neku akciju, mi se uključujemo i tražimo, gledamo u gradu šta je najneophodnije, kojim institucijama ili kojoj grupaciji ljudi je potrebno i mi se tu uključujemo i pomažemo. Kad je epidemiološka situacija u pitanju, uvek su istaknute te neke rizične grupe. Osobe sa invaliditetom nekad imaju i dodatna, da kažem, i prateća oboljenja. S tim je rizik veći. Imali ste i neka uputstva kako se čuvati, kako se ponašati tih dana? Pa jeste, mi smo dobar deo aktivnosti donekle obustavili zatvorenog tipa. Na otvorenom imamo neke aktivnosti, čak i deca odlaze na breg, po određenim grupama ih vozimo. Ali inače su naši članovi disciplinovani i van korone. Mi uvijek moramo da se čuvamo i raznih zaraza i bolesti i izbore hrane i sve to negde nam utiče na zdravlje i na naše stanje i raspoloženje. Tako da su, stvarno bih pohvalio naše članovi, svi su disciplinovani, koliko ja znam da niko nije imao problema nekog zdravstvenog. Prevoz je na raspolaganju sve vreme. Jeste. Kako za decu, tako i za starije. Mi sve vozimo gde je potrebno. Tako da oni nam se javljaju, mi ih odvozimo. Dosta je sad smanjen taj deo koji vozimo ka bolnici, ali ima kućnih poseta što tiče zdravstvenih radnika, tako da funkcioniše to dobro. Akcija se nastavlja, da negde pozovemo sugrađane da i dalje vam donose čepove, jer ovo je vrlo značajno koliko je sve pomagala do sada bila. Jeste, značajno je da se svi uključe, svi građani i okolna sela, evo ovo je konkretno 69. pomagalo, što smo stvarno ponosni na sve građane, sve učesnike akcije. I nadamo se svima kome smo donirali pomagalo da im koristi. Dobit ćete danas pomagalo od udruženja Parakvat, koji su tu i vaše komšije. Koliko vam znači to? Koliko će vam olakšati svakodnevni život? Hvala. Ja se zahvaljujem što sam dobila tu kolicu. Dođem i da plaćem, ne mogu da odam. Dojka mi je operisana, noga mi je operisana. Puno vam hvala i zahvaljujem se svima vama i građanima što nam donese do ovde od flaše one za pušače. Puno vam hvala.